Ćao svima i dobrodošli u još jedan video. I evo ga, dobro je, kamere se red, znači nema onako da više snimki, već kako ono znate, neko se venčava ili umire. Ništa znači stvarno, ćao svima i evo ga danas video i stvarno ne znam šta da kažem. Konačno sam se vratio na YouTube. Da. Okej. Dobro. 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 Šta sam htio da kažem? Ne znam što sam htio da kažem, ali sad ne znam šta. Tako da, eto, vratio sam se na YouTube i eto, snimat ću neke videe. I ako ta neka osoba prihvati, ja ću vama da snimim neke videe, to je challenge. To će da bude čabi pani i smoothie, kako to neki zovu, i smoothie. Tako da, ono, stvarno, mislim, ono, se neko venča. Zanemarite. No, šta je? Evo. Čekaj, to ovako treba ponoviti. Kao ste me zaštitili, tako? I sad moram da pazim ja da mene hoće da ubije. No. Tu sam. Vraćam se. Nisam snimao 3 nedelje. A u početku kad sam snimao sam 5-6 videa na dan. Sada ćemo da vidimo. Onda naslušajte. Znači ja imam 2 šifre da ukucam. Zbog toga malo to traje duže. Jebate. Znaš kasno. Da vidimo. Pa da vidimo. Znači ja sad očekujem, mi će sada proverimo naše subscribere, to znam da imam 30, ali treba da vidim koliko ja imam prikaza videa. Ja mislim da imam 1800, tako nešto. Pa da vidimo. Pa hajmo barem za mjesec dana da prikupimo 2000 prikaza. Ne, ipak ne, nije, ipak je 2800 prikaza. Da. Dobro, za ovaj sat dobijate specijalnu ponudu. Da, lajkujemo i nešto radimo, da. Dobro. Tu sam teo da se obavesti, znači ovo ono, pričat ćemo o kameri mojoj i svašta o nečemu, tako da ispravat ćemo, radit ćemo što ćemo raditi, nešto za školu, nešto, neke trikove koje sam ja sam izmislio. Na koju sliku se me glava. Ali dobro. Tu sam za vas.